ima, zakačio me pire, dva kazana pirea, majko. Boga mi ne zbude. Ajde, mrdi malo sa tim, voda je već vruća. More, nosi se, bro. E, a možda će oni nama pitu krumpiruš napraviti? Aha, kako da ne, sve se plašim. O, majku, što bi se nešto prijela, pita krumpiruša. A, jeli, ćeš da ti umesim, a? A ne znam, Boga bi mogu, a? Ako da ne, mogu i kore da ti slučaj. Ako da ne? O, što ćemo to jest na nas? E, ljuski. Jeli? A bolje niste mi zaslužili, ja vam kažem. Molim te, kako on to radi? On to radi ko sjekirom. Vidi, baca ono što valja, a ljudske ostavlja. A, požvečanio čovjek od tolike krtole. Jel? Ajde, molim te, drugi, ovaj posao smiruje. Vidj njega, kako on to trga nekako, onako, nervozno, bez meraka. Pa pogledaj! Što tu? Gažio bi te ja, on se zlopati, a ti mu drubiš ozgo. Zlopatio sam se ja, nastraži. A ovo ti je gospodski posao. Ti se zlopatio, ja se zlopatio. Čisteći klozet, da mi je ta došao neko ko ti njemu da mi drobi na glavu, izlomio bi mu onu metlu, oleđa, vas u komad. Vala, ako si ga ti čistio, ko što čisti on ovaj krumpir, ja u tu će nifu ne ulazim. Jo, jebe, znao se. E, slušaj, prestani da kenjaš, inače više ne garantujem za sebe, ti jasno? Ovo je skroz podivljio. Još kad osjeti krv, bit će belaja. Stoj s vama, dečko. Počekao se. Dok li ćemo čekati? Ovo neće biti gotovo ni za cijeli sat. Boga mi neće ako mu ne pomožeš. Ja da mu pomognem. Što bi ti falilo? A tko je meni pomogao? Čeha, ti nijesi bio ranjen. Bog fati, kaj? Počekao se vam, ali. Eventi. Nerealno očekivati da on to samo konča. Na kraju ćemo opet svi skupa guljiti. Onda bolje da mu pomognemo. Evo ga. Ovo je sve nim ostali svijet. Sve da je ono nešto ekstra, pa makar se opučio. Pa on mi bar pomaže, a šta ti tu sviraš, a? Pa malo, ja sam bio prvi za to, ti se pomože, od mene je krenula ta inicijativa. Ajde, lepo, onda uhvati se za nož, a ne tu da pričaš sve vreme. Ja nijesam došao u armiju, se hvatam za kuhinski nož, no za bajonet. No, nemoj, a ja sam došao da gulim. Kod vas to nije sramota, kod mene krtolu gule samo žene. Šta se to ovdje dešava? E, deljamo po frija. Voda li vi sunce ti božije? Šta ćete prst ustima? Ranjen sam, druže, poručniče, evo, krvarim. Vidite. Ja tu ne vidim nikakvu krv. Znači da sam iskrvario. A šta vi ostali radite dok vam drug krvari? A, on pomaže. A ti nadgledaš. A, pa dobro, ljudi, šta je sa tim krompirom? Donesi još noževa. Razumem, druže poružniče. Slušaj, Alano. Sedi dole. Krompir u šake. Zvolite, druže poružniče. Podeli nožem. Razumem. Slobodan si. Razumem, druže poručnice. Kad završite s guljanjem krompira, uvežbat ćete pesmu Biljana Platno Beleše. Jasno? Jasno. Ima li neko pitanje? Ja bih imao jedno pitanje, drug poručnik. Kaži. Za kaj baš to pesma? Zato što je lepa. I što treba da je naučiš ako slučajno ne znaš. Jasno? Jasno. Sigurno mu se cura zove Biljana. Biljana, platno bijelješe, ti Đukane, Milov, krtolu guljaše. Fantija, ajde da racionalno iskoristimo vreme. Kak ide ta pesma? Čekaj. Biljana, platno,
slobode. Mira!